Joj, majko mila moja. Miči te ručice, molim te, Puki, nemoj stalno da otiske nalazim po staklenom stolu. Evo, dragi moji posjetioci, moji gosti, večerašnja tema je dosta pipava. Problem zoološkog vrta je jedan od najvažnijih gorućih problema šire društvene zajednice. Dakle, zoološki vrt, životinje same po sebi. Da li je karta od 50 kuna preskupa i pružaju li životinje šta za to novce? Dakle, ako... Alo? Pa doću kući kad završim s poslom, nemoj me zvat na posao, čovječe Boži. Dakle, što misliš o tome, Lučin? Pa čujte, zapravo, to što je nekima dosadno u zoološkom vrtu, to nije pitanje novca. To je jednostavno zato što životinje su normalno, one su, zatvorene unutra, one jadne nemaju kud, one samo leže, one su deprimirane, one su zapravo jako tužne. Ma čekaj, Lučin, Šime, o čem pričaš, čovječe Boži? Ja kad dam pare... A šta ti smisliš da je to malo puno love, a šta bi trebali raditi? Ja kad dam novac za recimo idem ja u zoološki i ponesem kokica. Ja ponesem koki, ja nemam kog hranit, brate. Onaj aligator leži 10 godina, normalno, ja mislio crko. Ne znam, možda je umro pa niko ne zna. Ali brate, ajde mi reci šta ima zanimljivo krokodilu koji leži samo, ne mrda. Ja ne znam je li živ, je li mrtav, šta mu se dogodilo, ja hoću da se zabavim, da me zabavi neko, brate. Kad dam novce, daj čoveče, onda zabavi me, igraj, žongliraj, radi nešto da se smijem. Šta ću ja, recimo u zoološkom vrtu, samo leže. Dobro, sad dosta ste trkeljali. Ajmo sad vidjeti šta misle u Hrvatskom saboru o životinjama. To je preskupo, to je daleko preskupo. Evo pogledajte molim vas šta ja dobijam za tih 50 kuna. Tu imam sliku krokodila i sad šta, ja uđem, ja gledam, on leži i nemam ništa od toga. Prema tome, znači, krokodil kao takav, on leži i inače što bi ležao. Prema tome, zašto bi ja plaćao da gledam, jel u globalu, on leži i kad mene nema. Znači kad sam ja tu, on isto leži. I šta ja sad imam od toga? Krokodil mora biti pravi ako nije plastični. Znači ako je krokodil pravi, on bi ležao i da ja njega ne gledam. Prema tome šta ću ja tu plaćat? Neću to plaćat, to je preskupo i glupo. Prema tome nemojmo ni gledat te krokodile, ni plaćat. Ili ako hoćete gledat krokodile, idite tamo gdje ima, šta ja znam. Lov ne dam. Zašto da dam 50 kuna, zašto da dam 50 kuna? Šta imamo od toga? Dođemo u zoološki vrt jednom, a svi leže samo životinje spavaju, a ja ko budala dao 50 kuna, za šta sam dao 50? Za šta da dam 50 kuna? Za to da gledam životinje kako spavaju i leže, češu se, vjenčne, brate, to je ljeno. To bi sve trebalo zaposliti negdje, a ne leži. Dobra. Gdje je majmun? Ne može. Dobra.